women's prison. U Evropi su bili najviše. 8% je dvogodišnje pauze. Kako si? Odlično. Kako inače odgovaraš na to pitanje? Je li nešto tipski ili kažeš dobro sam ili iskreno kako se zaista osjećaš? Pa ja se uglavnom osjećam stvarno dobro ili odlično, a hvala Bogu. A odgovaram najčešće iskreno, premda sam vodim računa. Jer vidim, znam ko me pita sa kakvim očekivanjima i onda prosto se neko uvredi. Kako možeš da budeš odlično? Na primjer. Znači, ne dobijem baš taj odgovor, ali znam kod koga mogu da očekujem tu reakciju i onda to malo spustim. Da, da, dobro je, nije loše, ali za one koji će se radovati što sam odlično, kažem im da sam odlično. A ko si u smislu kako bi trebalo da te potpišem? Pa, ko sam, to je teško reći. Malo ko to zna, a i ko zna, teško da bi mogao da to formuliše. Ovako bi ja sebe najpre formulisao kao Srbina u pokušaju. Mislim da je to i, možemo reći, i hrišćanina koji nastoji to da bude. Tako da to bi bilo nešto najbliže onom ko sam. A šta sam, to je to profesor, doktor istorije umetnosti, bivši mnogo što šta. A budući penzioner. Je li te ikada zanimao rodoslov i da li si se bavio time? Koliko ti znači? Ne, nije me u stvari zanimao, jer situacija u porodici prosto je bila takva. Imam članove porodice koji su se bavili time i koji su veoma detaljno razradili sa majčine strane i sa očeve strane, koji su detaljno razradili genealoška stabla, ali nekako čini mi se da je neko vaspitanje od strane oca i majke išlo u tom smeru da ne uzimam, nije se insistirao na tome da ja ne bih sebe doživljavao kao vrednijeg i važnijeg zato što mi je, ne znam, jedan deda bio ministar i gradonačelnik Beograda, drugi deda dobio sat od Gavrila Principa pre atentata i takve stvari. Znači, ja to nikad nisam ni pričao. I u stvari, o tome se u kući nije mnogo pričalo. Znao sam ja sve to, ali kao to nije bitno. Bitno je, vladao je više onaj kineski princip, kako je to bilo u kineskom carstvu. Plemićka titula se retroaktivno dodeljuje precima ako se neko pokaže kao dobar. Znači, ako je neko dobar, onda svi njegovi preci postaju pokojni, postaju plemići, jer mora da su bili dobri čim su imali takvog potomka. Tako da nisam se nešto previše time bavio. Sad u posljednje vreme, verovatno to ide s godinama, u posljednje vreme malo gledam da istražim, da prosto napravim jedno stablo koje će biti operativno, ne previše dugačko i tako. Šta se u porodici najviše prepričavalo od tvojih bisera? U porodici se... Pa, u porodici mi smo imali... Odnosno, u čitavoj porodici moja majka je tu bila najpričljivija i dalje. Bile su to neke situacije, uglavnom nestašluci, koji su mogli da se loše završe. Recimo, kada smo išli na more i to je bilo davno, možda sam imao 3, 4, 5 godina i onda smo imali malu nesreću saobraćaju na Zlatiboru i morali smo prenoćimo u tada Titovom Užicu, što je mene užasno nerviralo, dosadno dete tu u tom gradu, jeli, šta da radim. Međutim, sutradan već moj otac dolazi, trebalo da se nađemo na trgu glavnom Užičkom
I kaže, iz daljine viče u reka, kola su popravljena, idemo. I ja, koji sam stavio na jednoj žardinjeri s cvećem, kažem, juhu, i bacim kapu, kačket sa glave. I kako je kačket pao na onaj, na one mermerne ploče ili već kod nekog kamena, ja tako skočim i pravo na glavu. Znači, mislim, što bi rekli, tad je sve počelo. Ali to je bilo, i ceo trg je zazvonio i svi su stali ljudi i gledali, čekali da li će nešto strašno da se desi, ali to je ipak pola bosanska glava, tako da ništa se nije desilo. I takvih je stvari bilo još. Znači, kada sam upao u šaht, i da ne pričam, znači, kad me ujeo majmun i tako. Kad počinje vaspitavanje? Ja nisam stručnjak za to. Vaspitavanje počinje kada, valjda, dete postane svesno sebe, odnosno napravi tu malu distancu prema sebi samom i počne da se poima kao subjekt koji čini ono što hoće, a ne da čini nagonski. Tako da, neki smatraju da obrazovanje počinje i ranije. Sećam se, čitao sam memoare ove operske pevačice, zaboravio ih ime, Galine Višnjevske, valjda, koja je bila udata za Rostropovića, kako je on nju gnjavio da trudna mirno sedi dok on čita Šekspirove sonete tiho na njen stomak i svira. Tako da to možemo predati da znamo obrazovanje. A što se tiče vaspitanja, pa eto, kažem, mene su vaspitavali strogo. Ja sam im utisala da sam dobio batine svaki dan. Što se na kraju nije ispostavilo tačno, iako ja i dalje imam taj utisak, zato što je trebalo neke stvari prosto razjasniti, utuviti i tako. Znači, veoma je važno rano. 3 godine, najkasnije kad treba počinjati sa strogim merama, ali naravno, ako je moguće, pogledom, rečima ili nečim sličnim. Može li dete da vaspitava roditelje? Pa dete uvek vaspitava roditelje. Izazovima, kada je nevaspitano ili kada je nekonvencionalno. I kada oni onda tu svoju metodologiju i ono što su mislili da treba da rade, koriguju. Mislim, to je jedna malo povratna sprega. Ima jedna knjiga luda, napisala je Marilyn Ferguson, ona je bila ideolog New Age-a i zove se Vodolijaška zavera, gde ona kaže mora se promeniti paradigma, to je naravno kraj 60-ih, početak 70-ih. Kaže, đak da uči i učitelja, student profesora, pacijent da leči lekara, znači sve naopačke. Naravno, to ko shvati, kako da kažemo, bukvalno, onda se dobiju naopak institucije. I mi imamo i takvih slučajeva danas, pogotovo u zapadnom svetu. Ali ima tu neke istine. Znači, ne možemo postupati kao u engleskim školama, koje su obrazovale Engleze, koji su duše kolonizovali ceo svet, zato što su bili tako vaspitani. Ali mislim da dete treba, mislim, može da vaspitava, samo nesvesno. Znači, u trenutku kada ono misli da može da vaspitava roditelja, e tad mu ne treba dati. Ali da roditelj treba da bude otvoren na to da, prema tome da ponašanje svog deteta čita tako da se popravlja. A treba li da mu bude prijatelj, drug? To je sigurno, ali ne u početku. Od određenog trenutka treba polako, i to je ono što neki roditelji, nažalost, pogreše. Treba to postepeno uvoditi. Prvo zavisi od ličnosti deteta. Zavisi od ličnosti roditelja. Roditelja koji su jako ozbiljni ljudi. Roditelja koji su, ajde ne kažem detinjasti, ali tako nekonvencionalni. Mislim, svih je više takvih. Uslovno rečeno, pomalo neozbiljni. I sad je problem u tome, a ima i dece koja se postavljaju prema roditeljima više upijajući, više imitirajući i one koje imaju jedan mali, gotovo urođeni zid koji treba stalno prevazilaziti. Tako da mislim da treba da bude prijateljski odnos, ali ne pre vremena. Jer ako se to desi pre vremena, gubi se ono što je najvažnije u vaspitanju, a to je autoritet. I ta reč izašla na loš glas zbog zloupotrebe, zbog toga autoritarni režim. To je, naravno, neologizam.
ja se uvek setim Oktavijana Avgusta, koji je bio rimski car, uslovno rečeno, od 30. pre naše ere do 14. godine naše ere, i koji se uvek hvalio da nikada nije imao ni jedno, što bi rekli danas, neustavno ovlašćenje. Na sve funkcije izabran legalno i nikad nije prekoračio to što je radio, ali, kaže, sve ljude sam druge nadmašivao svojim autoritetom. Auctoritas potiče od reči auktor, odnosno autor, kako bismo rekli. Dakle, roditelj je autor svoga deteta i mora da zadrži, mislim, autor, autor dela njegove ličnosti, kojim će ono funkcionisati u svetu. Dakle, nema prijateljstva i autoriteta istovremeno. Znači, prvo mora da se ustanovi autoritet, a onda polako da se kroz prijateljski odnos dete, sada već na pragu zrelog doba, pretvori u ličnost koja će i sama imati autoritet. Autoritet se imitira. Znači, autoritet je ono što dete vidi kod roditelja. Kako se uči, kako da se uči? To je sada čitava nauka. Ja ne znam ništa o tom. Ja sam učio, kako bih rekao, učio sam onako ko što se onda učilo, bubao sam, učio sam lekcije za sledeći dan, nikad nisam učio kako da učim. Memorisao sam, mnogo sam memorisao. I u krajnjoj liniji to je nešto što je funkcionisalo u brojnim prethodnim tradicijama i civilizacijama. Ako ćemo pravo, i vedske himne, Mahabharate i ostalo su zabeleženi prvi put, zapisani prvi put hiljadama godina, pošto su ih ljudi samo usmeno prenosili. Znači, pola života učiš Mahabharatu, a pola života recituješ onom ko treba sledeći da nauči. Tako da mislim da se to malo izgubilo i da to meni dosta dobro došlo. Ja sam na početku samo, budući da sam za treći rođendan dobio jednu knjigu o dinosaurusima, koja je tad bila retkost. I opčinjen divnim ilustracijama, naučio sva ta imena, da čitam latinicu za nekoliko dana, i sva ta luda imena, i od tada sam počeo da imam strast prema tim imenima latinskim životinja. I do osnovne škole, odnosno do kraja osnovne škole, ja sam znao na stotine hiljada imena nekih orlova, riba, sisara, vodozemaca, svega toga. I naravno preistorijskih životinja. Tako da, u stvari, kasnije, tokom studija, sam napravio jednu memorijsku vežbu, naučio Luču mikrokozmu na pamet i tako. To učenje na pamet je bilo vrlo potrebno u vremenima kada podaci nisu bili stalno dostupni. Da li je ono potrebno danas, da li je ono korisno ili nije, to ja ne znam. Nisam nikada išao na one kurseve briljantnog učenja i takve stvari koje se reklamiraju, zato što su mi delovali kao neka vrsta new age-a. A onda sam naleteo na podatak kako su neki profesori, na čelu sa Timothy Learyjem 60. godina, delili studentima LSD i ostale neke droge, naravno CIA im je namestila igru, instant učenje. Znači, pred ispit nećete spavati nedelju dana, sve ćete naučiti. I posle su, naravno, leteli s fakulteta. Ali ni krivi, ni dužni. Tako da nemam neku koncepciju o tome. I mislim da to dosta zavisi od individualne. Mislim da tu roditelji treba da odigraju veliku ulogu u smislu da pokušaju da shvate na koji način njihovo dete pamti i usvaja informacije. I da onda, ako je moguće, intervenišu i to skrenu ukoliko vide da je to samo nekakvo mehaničko učenje bez shvatanja smisla ili problem sa razumevanjem ili tako dalje. Da li je predavač koji je na tebe ostavio najveći trag to ikada saznao? Nije. Nije, umro je pre nego što je saznao. To je bio Laza Trifunović, koji, mada sam ja imao stvarno dobrih profesora na istoriji umetnosti, ali oko Laze je bila i fama, moram i to da kažem. Međutim, njega sam i lično znao pre nego što sam upisao studije, pošto je on bio, ne znam da li je njegova žena bila i pacijent mog oca, i to je bilo jedno društvo koje se skupljalo kod jedne doktorke koja je volala tako da skuplja Dobricu Ćosića, Selenića, onu Siminu ulicu i ostalo. I on dolazi i kod nas par puta u kuću, međutim, ja nisam neko naročito interesovanje iskazao da se sad tu družim, da ga slušam šta on priča, ali mi se učinio jedan vrlo simpatičan i živ čovek. I onda kad sam upisao studije,
Onda sam išao na časove moderne umetnosti, iako mi to nije bilo na programu prve godine, i dobro je da sam išao, zato što je on u stvari već posle godinu dana se razboleo i, nažalost, preminuo. I kad bi se to predavanje završilo, ja sam trčao kući i ponavljao ga roditeljima. Znači, to je toliko, znači sa 18 godina, 19, gnjavio sam ih i rekao, čekajte, sad ćete da čujete kako je Jovan Bjelić oslepeo. I onda sam pričao, ponavljao to predavanje koje bih pre toga čuo. Iako to nije bila moja vežba, meni je samo bilo stalo da im nekako prenesem kako je taj čovjek sjajno priča, kako on uspeva da napravi pauzu, kako uspeva da spusti glas, puna sala, dolazili su ljudi koji nisu bili studenti istorije umetnosti, dolazili su oni koji su položili odavno istorije umetnosti da bi čuli ta predavanja gde je on na kraju uspeva da rasplače ljudi. Djeca i su se čuli kad on priča kako si Bjeliću vratio vid. Mislim, to je fenomenalno bilo. Znači, napravio je od toga prave, da kažemo, dramske celine. A da je sve teklo dosta spontano, nije čitao, imao ispred sebe uvek papire, ali nikada ih nije gledao, tako mi se činilo. I tako, eto, godinu dana on je ostavio najjači utisak na mene. I možda je to onda i zbog tih imitacija, uslovno rečeno, to je meni pomoglo kada sam mnogo kasnije, 15 godina posle toga, bio u prilici da počnem da radim na fakultetu. Sećaš li se prve izgovorene laži? Ne. Naravno, da se ne sećam. Ne sećam se zato što sigurno da kao dete sam izmišljao. Deca vole da izmišljaju. Da li to može da se nazove lažima? Meni se činilo, jer sam to želeo da sam kao mali u Morskom zalivu, na primjer, video Ajkul. I onda bih rekao, jel i video sam je? Mislim, jel to laž? Ne znam. Tako da, ja se sećam prvih sakrivenih istina. I to je uglavnom bilo iz osnovne škole. Kada sam loše uradio neki kontrolni iz matematike, mislim da sam imao 8 godine ili 9, tako nešto. Zato što sam u glavi množio trocifrene brojeve. I rezultat, naravno, nije bio tačan. Mrzelo me i nisam dobro bio savladao onu tehniku kako se ono potpisuje i zapisuje. I onda sam dobio tu grdnju i obećao da više neću nikada, međutim, ponovo sam to uradio i dobio keca. I onda sam uzeo te kontrolne i sakrio sam ga iza ormana i nisam rekao sam dobio keca i naravno to je onda bila velika drama zato što, ne zato što sam dobio, nego zato što sam obećao da neću više tako da radim, znao kako treba da radim, a ipak nastavio. Dakle, toga se sećam kao jedne drame, traume koja je bila ozbiljna. Inače, ovako, što se tiče laži, ne znam, više sam umeo da ne kažem istinu, nego da izmislim nešto. Koliko je važno zadržati radoznalost kroz život? Radoznalost koja je ubila mačku, nije ubila. Inače, mačaka ne bi bilo kada bi radoznalost bila tako ubitačna. Radoznalost je najvažnija. Mada bi ja upotrebio pre malo drugačiji izraz. Radoznalost je jedan aspekat jedne vrste zainteresovanosti i otvorenosti i sposobnosti da se čovek popravlja. Dakle, to je ono što je bitno. Nemoguće je, mislim, ja nisam mnogo radoznao po prirodi. Znači, često se događalo da mi ljudi kao daju neki poklon i onda pa kao, ali ne znam da li ne možeš sad da ga otvoriš, meni nije nikakav problem da ga ne otvorim ako treba i nedelju dana da mi stoji na stolu. Ne zanima me šta je unutra, tu je već nešto. Prema tome, kakve sad to veze ima? Da li ću ga otvoriti odmah ili ne? Nemam tu vrstu radoznalosti da saznam šta je neko rekao, šta se dogodilo. Imam onu pre, da kažemo, šta će se desiti. U smislu, kako će se završiti ova ili ona lična ili svetska drama. Volao bi da mogu da zavirim tamo, ali pošto je to nerealno, ne bih ni to smatrao radoznalošću. Za naučni duh ona je neophodna, ali mislim da je radoznalost, kažem, aspekt jedne vrste otvorenosti prema novim
iskustvima. To sad zvuči čak malo politički korektno, da kao budeš otvoreno društvo, mislim, i takve gluposti, da budeš otvoren prema tome da se menjaš. Čovjek se menja pa se menja. Znači, on samo treba da bude spreman, kako sam rekao, da se popravlja, da se koriguje. Ne da bude kameleon, da bude ameba, nego da se popravlja. Da bi se popravljao, on mora da bude u stanju da prizna da je u nečemu pogrešio. Dakle, radoznalost, prava radoznalost, nas vodi u pravcu onoga gde u stvari ne znamo šta je dobro. Ne znamo kako treba da radimo. Ne znamo šta treba da radimo. Idemo da otkrijemo to. I onda da budemo spremni da kažemo kako ovo što smo do sada radili i kako smo do sada mislili i pričali nije bilo dobro. U odnosu na šta? U odnosu na sebe ili u odnosu na neki model spolja? Prevashodno u odnosu na sebe. Čovjek treba da sebe preispituje stalno. A radoznalost je odlična osobina za ljude koji ne žele da se fiksiraju u jednom modalitetu svoje ličnosti. Jer to je i onako iluzija. Ličnost se menja pa se menja. Samo što ako se opiramo tome, onda nećemo dobro proći. Ako se prepustimo instinktivnim nekim putevima, što bi rekli, da nas svaka nova ideja na drugu stranu okrene. A radoznalost je usmereni napor. Čim imate usmereni napor prema nečemu da otkrijete, onda ipak zadržavate tu jednu doslednost koju ste do tada imali, ali ste spremni da u svetlu novog otkrića malo drugačije počnete da gledate na stvari. I zato je važno do kraja zadržati drugo. To održava pamet živom. Mislim, imam i u najbližem okruženju osobe koje to uspevaju da rade. I čini mi se u stvari da što više vreme prolazi i što mi je manje vremena ostalo, da sam na neki način radoznaliji s jedne strane, s druge strane sam zatvoreniji prema mnogim stvarima. Jednostavno, brže prepoznajem šta je ono što apsolutno neće imati da mi ponudi nešto novo. Kao mlad čovek luta na sve strane i istražuje na sve strane ako radoznao. U ovim mojim godinama već znam koji su to pravci i koja vrata da otvorim da vidim šta ima iza njih. Promen na drugim ljudima, jel bi svrstao u češće na bolje ili češće na gore? Kako se menjaju ljudi? Neko smatra da se ljudi u stvari nikada ni ne menjaju. I taj ćemo citat da nađemo nekim malo ovako ciničnim i pesimističnim i filmovima i serijama, dosta često u poslednje vreme. Neko kaže, promenit ću se majke mi, ovaj kaže, ne, ljudi se nikad ne menjaju. Ko zna, nešto se ne menja. Ja mislim da se, ja ne mogu da govorim u ime, mogu samo svoj utisak da prenesem. Moj utisak je da se ljudi ovde generalno menjaju malo na bolje. Čini mi se. Jer su zauzeli određenu distancu prema, povratili su onu distancu prema vestima, prema nekakvoj, uslovno rečeno, propagandi ili prema nekim opštim idejama koje tako kruže, ne da su domaće proizvodnje, nego uopšte u svetu. Mi smo imali to instinktivno, znači kolektivno, nesvesno kako se to već zove, je radilo u našem narodu. Kada nam je bilo najteže, kada nismo imali svoju državu, kada smo bili pod otomanskom vlašću i opstali. Zašto? Zato što nismo verovali onome što nam se kaže. Uvijek smo sumnjali, uvijek smo kritički preispitivali. Ta vrsta opuštenosti koja je nastala iz očaja, iz umora, posle jednog pa drugog rata, želje da sve bude dobro, je razumljiva. I mislim da su ljudi jako teško podneli rušenje tih, da kažemo, snova kad se Jugoslavija raspadala. Čak i oni koji nisu voleli Jugoslaviju kao Jugoslaviju, nisu mnogo verovali u bratstvo i jedinstvo, ali ipak nije to bilo lako. I onda je stalno ta želja, evo kao pa valjda će sada nešto da bude. Mislim da sad imamo jedan onako prilično oprezan odnos prema svemu i da se kolektivni duh menja na bolje. A što se tiče pojedinačnih ljudi, to je teško reći. Mislim da ne samo da se menja na bolje, nego se menja na bolje i na gore. Da oni koji su živeli u određenim zabludama i smatrali ih svojima, ličnima, oni će propasti. A oni koji su u stanju da se
distanciraju prema onomu što su verovali, jer to nije bila njihova vera, nego je bilo verovanje, uverenje, mišljenje da će bolje proći. Tako da, po meni, ljudi mogu da se menjaju na bolje, neki ljudi koje znam se menjaju na bolje, a na gore su se promijenili samo oni koji nisu već ni valjali, koji su mi se još, barem kad govorimo o svojoj generaciji, u detinjstvu činili kao da nešto s njima nije u redu, da je nešto propušteno, da se učini u tom emotivnom spektru kod njih od strane roditelja. I sada kada gledam istorijat i kada vidim koji su ti roditelji, onda mi je jasno zašto je to tako moralo biti. Tako da, eto, nažalost. Ne bih smeo da kažem da sam bilo koga spasao. A od sebe? Treba davati sebe, a ne spasavati druge. Davati sebe, pa šta ispadne? Najveći moj strah je taj, da neću ispuniti očekivanja. Ko se nije naoružao ljubavlju, on ne zna šta je ona. Što više dajete i što više trošite, to više dobijete. Nadmaterijalni zakoni. Treba raspravljati ukusima i treba reći, ma ovo je bre ružno, čoveče. Dakle, postoji taj idealni dizajn. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Aha, sad već više nismo kod ukusa, nego smo i mišljenje.